Oki Sekiraši nije dobro, odmah da se razumemo nešto, ovo nije clickbait, ovo nije video sa kojim ja želim da dovlačim nove subscribere, niti drama i slično, jednostavno niko u Exu nije takav lik i nama se takve stvari gade, dakle mi nismo takav tip youtubera i nikad nećemo biti, jednostavno to što ste pročitali piše u naslovu i to je tako. YouTube je banovao X, ali ne klasičnim banovanjem, bilo bi nam 10 puta lakše da nas je banovao pa da znamo na čemu smo. Mi ne znamo na čemu smo i mi ne znamo zbog čega nas je Shadow banovao. Da ne tupi mnogo, idemo po redu. Ajde ovako, ovo je naš YouTube kanal. Vi sad možda dođete na naš YouTube kanal, možda dođete neki video i to je to. I samo tako ćete doći do X-a. Nećete ga naći u srču ako pre ovoga niste otišli na X ili ukucali neki X YouTube video. Nećete ga naći u srču, jednostavno ga nema u srču. Nećete naći kanal, to jest nećete dobiti notifikaciju i evo recite mi, pišite mi u komentarima da li ste uopšte dobili notifikaciju. I ono što je takođe samo po sebi debilno je što nema klipova u recommended, dakle kad odem recimo ovde na home, nigde nećeš naći X video i nema ga jako, jako dugo i jedan čak momak je i to primetio ovde. Pre 4 sata napisao, kaže, jeste ovi banovani sa YouTube-a, pa nigde ne izlaze vaši videi, ja mu napisao bingo. Ne znam šta da kažem i ne znam zašto je YouTube uradio, nikakvu notifikaciju nismo dobili. Jedinu notifikaciju koju smo dobili je 22. novembra, koliko se sjećam, ili oktobra 2020. godine, gde smo praktično dobili notifikaciju da je neko pokušao sa našom šifrom da uđe na YouTube kanal i da je to YouTube blokirao. Međutim, kad sam otišao da pogledam posle te notifikacije, odnosno maila, koje i uređe se ulogovo, svi su poznati uređaji. Dakle, bio je moj telefon, Lecin telefon, a najviše svi koji koristimo X. XR je pokušao se uloguje, ja sam pokušao od kuće. U prevodu, sve trusted uređaji. Odnosno uređaji od poverenja. Najiskrenije, ne znam šta u momentu možemo da uradimo. Od YouTube-a nismo dobili zvanično obaveštenje. Kanal je apsolutno i dalje čist, nije skinuta nikakva monetizacija, sve one kvačice su zelene u YouTube studiju, jednostavno rečeno ne znamo šta se događa, ali ne možeš da ne primetiš, jednostavno se primeti nenormalan pad. Dakle, ovde ne pričamo, palo je sa, lupim, našeg proseka od oko 10.000 na 6.000, pa ok, najviše pere ljude ne zanima video materijali, nego ovde pričamo o pregledima kao što su, mislim, gledaj ovo, 1.6 hiljada pregleda, pa evo, bilo koliko ima sličan kanal kao naš, dakle 170.000 subscribera i 30 miliona pregleda ukupno na celom kanalu, da pokuša da okači bilo kakav video, neko okači video od 5 sekundi gde je samo crna slika, dobit će više pregleda. Ja vam to potpisujem. Ovo je nemoguće, znači nemoguće da ljudi ovoliko ne zanima. I onda su počeli padaju pregledi, čak i ovi video materijali za koje sam bio ubeđen, ko Logitech volan, jako je zanimljivo, i ovaj ovde, laptop iz pakla, jako je zanimljivo, to je prošlo jako loše, ovo su jako loše cifre za to. Ovo je osuđeno na 20.000 recimo pregleda, a ovo je osuđeno na 30, minimum. Kockini Photoshop tutoriali su u downu i generalno gledano ovo traje već dve godine. Dve godine, bukvalno je pad, ali je bilo postepeno. Ali sad kad uđemo baš u pravu statistiku i kad vam budem sve pokazao, bit će vam tačno jasno o čemu se radi. I onda smo na kraju pustili taj jedan test video, koji su neki od vas vjerojatno vidjeli. I kad uđemo na taj video, ovaj video je test, samo sad ovde nisam ulogovan, pošto je ovo incognito mod. Evo, kad uđemo tu na statistiku i pogledamo, 3.1k pretplatnika posle pa dan i po, presmešno, kompletan video je napravljen tako da u potpunosti odgovara svemu na YouTube-u, što je YouTube-u potrebno plasira reklame. Dakle, imamo naslove, imamo opis, imamo hashtagove, daj ovih ovde, traje više od 8 minuta, YouTube možda pusti bukvalno kako god hoće ovde reklamu, korišćena je muzika koja je jednostavno rečeno YouTube-ova muzika, dakle, nema copyrighta. Mislim, stvarno mi nije jasno, a tek ti ne bude jasno kad odeš ovde i zbog toga smo radili test video. Dakle, baš ono kao što rekao na početku, samo naši subscriberi koji su ušli direktno na link i koji na X ulaze kao što ulaze na neku web stranicu, su dobili notifikacije.
Kaže, not subscribed 10,4%. Dakle, YouTube je ono, ili ga skoro niko nije dobio, ili ga je tek par ljudi dobilo. I svako ko se bavi YouTube zna da, da su ovi procenti nenormalni. Odnosno, zamisli kada bi na svakom videomaterijalu Exovom imao 89%, odnosno 90% subscribera pogodovilo materijala. To znači da bi ja na svakom videomaterijalu imao minimum 155.000 pregleda. Znači, ovo je nestvarno ovo šta su nam uradili s ovim. Sa koji su nam sljedeći koraci, koje su nam alternative u ovom momentu dok se ovo ne reši i da li će se rešiti, ne znam. Ne mogu da dođem do YouTube-a, ako neko ima neki kontakt zbog toga snimio ovaj video, nek me kontaktira na Instagramu, nek mi piše. Ne mogu preko onih chatova njihovi da dođem do nikoga, nema maila. Bukvalno ne znam što da radim. Stvarno ne znam što da radim. Pritom da tragedija bude još veća, mi smo stvarno svi u ex ekipi ljudi koji ono sve rade by the book, rade po pravilima. Nama je seljački da uradimo bilo šta vam pravila na foru, na kombinaciju itd. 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 To nam je tako odvratno i onda ti se desi ovo i ti si u fazonu kao šta ja ono i sutra kada bukvalno budem postao kao Two-Face iz Marvelov, ne Marvelovog, DC-evog univerzuma. To je to. Od lika koji je ono poštovao pravila, tačno ću postanem onaj najgori negativac jer me ovo veliko nervira. Neću, bit ću Hulk. I sasa Hulk. Bukvalno me shvatite, smene se na nivou, na nervnoj bazi. Ne znam, stvarno ne znam što da radim u momentu, ovo je samo bio video da vas obavestimo, pišite mi ako vi imate neke ideje u opisu, opet ponavljam, ovo nije video materijal, neće ga YouTube širiti, ja ću ga širiti na svojim platformama, Instagramu, Facebooku, itd., tu mogu da ga širim, ali suština je da ja stvarno ne znam kako da se borim protiv ovoga, ne znam kako dođem do YouTube-a, do Google-a, kontakte koje sam imao, poslao sam mailove, međutim ti ljudi se najavljaju, to je ono kada me sam Google slao na onu deltu Dunava, pa je reklamirao Street View, ali praktično River View na toj delti, pa je... Dakle, mislim, ja sam čak i taj Google promovisao kako treba. ne znam što radim. Ništa, vidjet ćemo za par dana, ja ću pokušati dođem do nekako, do nekog kontaktiram nešto, do tada ne znam da ćemo objavljivati video materijale, šta će se događati i ja bi stvarno volao da više sranju, moj život u prestavno se događa, ja ne mogu više, znači stvarno ne mogu više, bukvalno sam obrisao sve što je vezano za dnevnu politiku, prestao sam da pratim ljude koji ono mi malo samo smrde da ne bi došlo u situaciju da im nešto napišem, su idioti, od svega sam se izolovao, ideja mi je bila skoncentrična na svoj rad, u potpunosti da pređemo u taj novi studio i to, tu sam ideju čuvao da vam kažem, ok, ja sad sam spomenuo, ovo nije dobro, ako ovako ostane ovo nije dobro, ja stvarno ne znam koje su im alternative. Ništa, ajde da bolje se napravi lavi možda, nemam pojma. Odo, ajde, vidjet ćemo šta ćemo da uradimo. Ostanite oštri, čuvajte se, ćao se.